Poštovani gledalci, u narednih sat vremena, kao što volim da kažem, afirmišemo život pre svega, ali i najavljujemo neke važne događaje u našem gradu. Meni se pridružio dr. Vanja Milošević, ginekolog akušer. Dobro jutro i dobrodošli, odnosno dobar dan. Dobar dan. Kako ste, Vanja? Dobro. Hvala što ste izvojili vreme za nas. Znam da ste bili vredni noćas, da ste radili, ali eto, zaista vam hvala što ste došli, obzirom na to da afirmacija života možda je važnija od bilo čega, zar ne? Posao koji radim ponekad može i da bude i zamoran i ima raznih stvari koje opterećuju, ali zadovoljstvo je kada se rađuju novi životi i kada vi u tome učestvujete. Da. Broj telefona na koji nam se mogu javiti naši gledalci je 011-265-0485. Evo, uskoro ćete ga vidjeti i vi na vašim malim ekranima, tako da ukoliko imate neko pitanje, ja znam da uvek ima pitanja kada ste vi gost gospodine Miloševiću, eto, naši gledalci, odnosno gledateljke, uglavnom, mogu da nam se jave. No eto, ja bih voljela da za početak najavimo ono što će se dešavati u Beogradu od danas. Danas počinje kongres, je li tako? Pa mi smo obećali da kad god imamo nešto važno i bitno, da ćemo prvo da to saopštimo ovde. Naime, danas i sutra se održava jedan veliki, u stvari naš najveći skup, to je Udruženje ginekologa Srbije, Crne Gore i Republike Srpske, tradicionalno svake druge godine održava skup. To je ove godine posvećen upravo ovo čemu pričamo, o afirmaciji rođenja i porođaja. Drago mi je što ću tom prilikom sresti svoje kolege iz ova dva naša prostora, ja ne volim da kažem dve države, ta dva prostora koje su nama tako bliska, ali ono što je ovog puta vrlo interesantno, učešće međunarodnih priznatih ginekologa, tako da možemo da budemo ponosni što su se svi predavači odazvali i što će to biti vrlo posvećen skup, on je otvoren za sve ljude koji žele da čuju nešto novo, tako da evo i ovom prilikom pozivamo sve one koji imaju želju i volju da čuju nešto novo, da nas se pridrže u hotelu Metropol. To je samo danas ili ne? Danas i sutra. Danas i sutra, da. Evo, kada ste već pomenuli zemlje iz okruženja, da ih tako nazovemo, možemo li da uporedimo situaciju po pitanju, znamo kakva je situacija po pitanju nataliteta u Srbiji, ali jesmo li i tu na najnižoj lestvici ili je ipak situacija malo bolja u odnosu na Crnu Goru, Republiku Srpsku? Pa, nažalost, to su prostori koji su vrlo slični nama, dele i dobro i zlo sa nama. A po pitanju zdravlja, osim što mi se čini da su sa nijansu tehnički slabije opremljeni, pa su sami timi problemi izraženi, u suštini i kadar koji je većinom i školovan ovde, to su naše kolege koje su i specijalizacije i subspecijalizacije završavali u Beogradu, tako da ostaju te veze. Isti su problemi, na isti način se i rešavaju, tako da iskustva su skoro zajednička, pa samim tim je i zadovoljstvo kada možemo ta, kažem, zajednička iskustva nekako da zajednički razmatramo. Da, pojavio se podatak nedavno, onako koji je uznemirio čitavu javnost, a to je da nas za 30 godina, vi ste o tome pričali mesecima unazad, da nas za 30 godina neće biti ovoliko koliko nas je sada. I došlo je do nekih reagovanja, došlo je do nekih obećanja za koje se nadam da nisu predizborna, na koji način može da se poboljša natalitet u Srbiji. Jeste li ispratili, uspeli da ispratite to? Pa jesam, intimno meni je drago što sve ono o čemu mi pričamo već par zadnjih godina na neki način se pokazuje kao realna opasnost i nešto što nas sve zajedničko očekuje, to je da nas za 50 godina će biti mnogo manje, čak po demografskom nekom pokazatelju koji je došao iz Evrope, ne od nas, je taj broj vrlo dramatičan. Čak i mnogo gori od onog koji mi saopštavamo. Znate, da ćemo biti manjina u Srbiji. Pa ne samo to, nego prosto, znate, 50 godina u nekom životnom veku je jako kratak period i plašim se da nismo svesni koliko to brzo prođe i koliko to brzo dođe. I pošto su sve to problemi koji se dešavaju, kažem, na dugom štapu, kao ni rešavanje tih problema nije aktualno kao ovo o čemu pričaju ljudi koji dođu ovdje ili ovi ljudi koji vode vlast, mislim da bi morali da stave ozbiljno prst na čelo, jer
rešavanje ovog problema je na neki način najbitnije, esencijalno, to je pitanje i opstanka. Mere koje se, vidim, spremaju i koje se donose, sigurno će na izvestan način pomoći, ali plašim se da ako to ne bude sistemski, onako organizovano, da će to biti samo na onako kratkog daha. Jer ovo je ozbiljan je problem i tako treba i pristupiti rešanju tog ozbiljnog problema sa ozbiljnim rešenjima, dugoročnim rešenjima. I ono sve o čemu mi pričamo nekako dobije sad epilogije. Volio bi da to ne bude samo predizborno obećanje, nego da to bude rešenje koje će na kraju krajeva doneti neke rezultate. Doneti rezultate. Da, ali uglavnom se tu govori o nekom finansijskom boljitku koji je i tekako važan, ukoliko imate dvoje dece, ukoliko imate troje, četvoro. I to smo naravno ishvatili kroz javljanje naših gledalaca koji su uvek postavljali pitanje, a kako ja da rodim treće, četvrto dete ako nemam novca da izdržavam ni ovo jedno. Međutim, postoji neke druge mere koje nam mogu pomoći u tome. Nije baš sve u novcu, iako je novac u ovom slučaju poprilično važan. Ja to smem slobodno da kažem, ima tu malo ličnog sebičluka, jer ako ćemo iskreno, ni naše bake nisu imale bolju ekonomsku situaciju, pa su se ipak bile hrabri i odlučivale na to rađanje sa mnogo više i žara i mnogo više, na kraju krajeva, potrebe za potomstvo. Ali da vam kažem nešto, rješenje, kažem, tog problema je sistemski mnogo komplikovano da bi to mogli da svedemo samo na pitanje finansijske prirode i materijalnog stanja. Ja intimno mislim da se to nešto neće brzo tako lako rešiti, tako da ako to čekamo, onda skoro da nemamo rešenja. Ja sam uvek za to da rešenje ima, samo ga treba naći. I napraviti situaciju tako da ovo čemu i kako mi pričamo da je rađanje ne samo pitanje podizanja nataliteta, da je to lično zadovoljstvo, da je to čak i pitanje zdravlja, da puno segmenta je tu, znate, to je kao onaj puzzle, mozaik, puno toga i treba da se posloži da bi se žena afirmisala, odlučila, mladi parovi da budu roditelji, a država tu misli da mora da onako pokaže jednu ozbiljnost, da čvrsto stane iza tih parova, da, znate, da ne bude bukvalno utopija ovo čemu mi pričamo, da vas onda demantuje život od toga da sve ono što ide uz bebu, od onih osnovnih stvari, pelena, kolica, bebi kozmetike, kasnije upisa u predškolske ustanove, da to sve bude neki tabu koji na izvestan način kvari celu priču i na kraju odvraća žene od toga da postanu majke. Što mislite, evo kada pominjete naše bake, kasnije ću vam nešto reći što je moja baka rekla nakon jednog vašeg izlaganja, ali pre toga koliko nam je ta priča koja nije ništa protiv savremenih žena, naprotiv. Međutim, ta priča koja nam se plasira o toj rodnoj ravnopravnosti, kako žena treba da bude savremena, da gradi karijeru i tako dalje, da li je to možda na neki način malo unazadilo upravo ovu priču koja treba da afirmiše rađanje i sve ostalo? Pa jeste, na izvestan način jeste, jer tempo života, način života nas nekako tera da o svemu mislimo, a ponajmanje o svom zdravlju i onom što ide u zdravlje. Jer mislim da žene olako prelaze preko činjenice da je i rađanje, to su naši profesori divno govorili, način kako da ostanete zdravi. Mnogi bolesti koje se javljaju kao ne direktna posljedica toga što niste rađali, ali je prosto organizam tako funkcioniše da je rađanje sastavni deo jedne žene. I onda kako se u tom nekom lancu poremeti jedno od tih karika, ozbiljne komplikacije mogu da nastanu. Tako da te žene, kada im pričamo o afirmativnom ovom, prosto mislim da taj segment brige o svom zdravlju nekako zanemaruju. Inače su sklone tome da se zdravlja sete samo kad im je ugroženo po onom sistemu. Zdrav čovjek ima milion želja, bolestan samo jedno. Jer nekako mi se čini da o svemu mi vodimo
besomučne neke rasprave, trošimo silnu energiju, vreme, što je možda i najgore, a da se nečeg setimo, ne samo kad je zdravlje u pitanju, samo kad nam je ugroženo ili kada to na neki način gubimo. Tako da evo, prosto poziv svim mladim ženama da ozbiljno razmisle o tome, jer znate, vi možete kasnije da napravite karijeru i mnoge žene koje ulože silan trud i prosto jure za tom karijerom, u jednom trenutku shvate da kad dođu neke godine da je to možda mnogo manje važno od onog da su mogle i trebale da budu majke. Ali ponekad ta zakasnela pamet nas mnogo više opterećuje nego išta u životu. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanje. Pozdrav doktoru i lepoj voditeljki. Hvala. Imam jedno pitanje za voditeljku. Doktor dosta priča i ta tema je zaista važna i bitno je da što više dece rađa, ali imate nekoliko lepih voditeljki na našoj, vašoj televiziji koje bi mogli da razmisle o tom problemu, pa recite šta vi lično mislite. O kom problemu? Pa o problemu rađanja. Dobro, ja ne mislim da je to problem, mislim da je to nešto najlepše na svetu. Pa nije problem, nego u čemu je problem da to ne uradite? Otkud mi znate da ja to već nisam uradila? Šalim se, naravno. Ne znam, ne znam, nisam čula, pratim. Dobro, hvala vam na ovom pitanju. Lepo ste to primetili. Imate i Aleksandru, mnogo lepu. Bila bi vam lepa deca, šta je to stvarno, požurite. Hvala vam, gospođo, na ovom savetu. Onako, nisam dobila korisniji savet u poslednje vreme. Pa evo da odgovorim na pitanje. Gospodine Milošević, ja se zaista onako svaki put zapitam posle vašeg gostovanja. Imam onako poprilično duboka razmišljanja na tu temu, ali mislim da ništa ne treba raditi na silu. O tome smo svakako razgovarali i kada za to bude došlo vreme, svakako da ćemo to i uraditi. Imamo mi ovde divne dece, samo da znate. Možda Aleksandra i ja još uvek nemamo, ali zaista imamo koleginice koje imaju predivno decu i velike porodice. Pa ja se slažem da je pitanje rađanja pre svega intimno pitanje i pitanje same žene. Mi smo ovde, ja to smem slobodno kažem, kao vetar koji treba da duva u leđe. Znate, ne možete vi da trčite trku na 100 metara ako niste dobar trkač, ali je mnogo lakše da trčite ako vam vetar duva u leđe nego ako vam duva u grudi. To je intiman čin, to je pitanje, ja rekao sam, ono kad se sve stvari poslože. U principu, malo mi je i simpatično mi je ovo što je, jer nekako, znate, ne verujte doktoru koji vam priča da treba da ostavite cigare, a on sam puši, doktoru koji kaže da je alkohol štetan, a on sam konzumira. Kao u svemu životu morate nekad i svojim ličnim primjerom da pokažete da to što govorite, da to iskreno i mislite da to iskreno i radite. Drago mi je što mene nije pitala gledateljka, ali u principu ja slikovito znam da kažem da puno lepog žena prosto verovatno čeka princa na belom konju, a taj princ ili nije na belom konju ili ih malo ima, ali činjenice je da nekako mlade žene mislim da to je možda najbolje rekao Momo Kapor, kada bi naše devojke mlade, koje su i tako lepe, se lično pitale da rode, rodila bi pola deteta, onako afirmativno, jer je sve drugo važnije i bitnije, i karijere, i posao, i materijalni status. Ali dobro, nadam se da se to polako menja, jer napravi se u životu jedan iskorak, pa onda shvatite da to baš nije tako, pa kad se vratite onda razumete šta su prave vrednosti. Ja onako intimno mislim da je pitanje rađanja i pitanje potomstva nešto što nema nikako, što je prosto bespredmetno pričati, vanvremenski, vanprostorno, to je nešto možda jedino što ostaje za nas
Jedino na što možemo da budemo iskreno ponosni i što možemo smatramo da je samo naše. Sve ostalo dođe i prođe u životu. Da, moram da kažem našoj gledateljki, pa ne možemo mi same da stvorimo dete, zar ne? Da. Između ostalog. Da, gospodin Milošević, ja sam rekla, reći ću vam što je rekla moja baka nakon vašeg jednog izlaganja kada smo pričali o tome zašto danas sve kasnije žene rađaju, zašto su naše bake imale mnogo više dece nego sada. Pa mi je ona rekla, pa dobro Tamara, ali ti znaš da je u tom nekom vremenu kada sam ja bila mlada mnogo teže bilo otići na abortus. Nije bilo toliko tih i privatnih klinika i postojala je neka procedura ko može, ko ne može. Sada i ukoliko imate 16-17 godina možete otići tako uz potpis roditelja, ako se ne varam. Da. Da. I ima li istine u tome? Pa to je tek problem. Da nam je sve pristupačnije. To je tek problem iz jednog prostog razloga što ja skoro da ne znam ženu starije dobi ili naše bake koje su uopšte i radile te abortuse. Jer, znate, sigurno je da ima toga da su one sticajem nekih životnih okolnosti, ne mogu kažem, bile primorane, ali je rađenje bilo imperativ. Prosto, kada vi nemate mogućnost da uradite ove veštačke prekide trudnoće, onda vam se i dešava to da imate više od petro, šestro dece, ali se to na kraju ispostavilo kao prava stvar. Pitanje šta bi one možda radile da žive u današnje vreme, tako da ja, to nije način da opravdam vas mlade. Ja sam inače sklon da sve u životu gledam kroz tu lepšu prizmu, da i u nečem lošem vidim dobro. Vi uvek možete da zamerite i to je najmanje što, i to je nekako postao sistem života kod nas, da sve zamerate, da u svemu vidite nešto loše, da, znate, zakidate, da ste malo zlobni. Ajde da budemo malo onako drugačiji, da pričamo o nekim stvarima na jedan relaksinari način, da to rađanje ne bude imperativ. Znate, kad se nešto mora u životu, ja sam siguran da vam to onda postaje ozbiljan problem, ali i od onih banalnih stvari, kad se nešto zacrte, baš sam ja takav, kada nešto morate da uradite, ono što bi rekli naša, pa onda baš zinat neću. Tako da, plašim se da ne pređemo tu jednu granicu, da upornim pričama, da žene trebaju da rađaju, da moraju da rađaju, da napravimo jedan odijum ženama koje su sklone da, ono, kažu, pa dobro, valjda ja najbolje znam. Ali da sve drugo radimo, znate, kao u onom boćanju, kad vi čistite da ona kegla ide, protrči prosto. Znate, država mislim da tu mora da radi na taj suptilni način. Jer nije ni samo materijalna stvar tu bitna. Naravno. Naravno da jeste bitna, pa ne otkrivamo toplu vodu. Pa kako će ljudi, kako vi da objasnite da žena koja ima 25.000 dinara, da treba da odvoji celu platu samo za dečju kozmetiku. Ali da na jedan suptilni način, postoje mi, znate, neke ozbiljne zemlje, to stalno pričam, imaju ozbiljne programe, to donosi neka rešenja, stambeno pitanje je ozbiljan tu problem, pitanje posla, sve to se to deo jedne opšte priče, ali znate, ako se ne uhvatimo u koštac, niko ovaj problem neće rešiti za nas. Nemamo da očekamo da će neko drugi da dođe ovde pa će da rešava probleme za nas. Tako je. Da, kada bismo stavili sve na papir, Vanja, ukoliko neko nema rešeno zdravstveno pitanje, stambeno pitanje, koliko danas košta stan, koliki su računi, koliko koštaju pelene, koliko košta hrana, koliko košta kozmetika o kojoj ste govorili, koliko košta jedan normalan život i potrebe svakodnevne. I ovako kada bismo podvukli crtu, pa to je ogroman minus. To ne možemo izaći čak ni na pozitiv, ni na nulu. Zapravo, nula ne može biti pozitiv. Meni uvek, kad pričamo o tim stvarima, je asocijacija naših kolega koji žive vani i koji prosto ne mogu da veruju kako mi funkcionišemo. Ono je samo kao lekari, nego prosto kao običan narod, jer je po ovome kako izvodimo računicu uvek mnogo nam više treba nego što realno imamo. Pa onda odakle su ti novci, što bi rekli, koje mi trošimo. Ali mislim da je nas nekako život naučio da ta improvizacija stalna i permanentna i, znate, ta borba i učinila da izvlačimo nemoguće iz nas, da maksimum dajemo. Ja se sećam jednog primera neke naše
situacije u inostranstvu kada smo prisustvovali jednoj operaciji, pa Ante, kad morate sa delom konca koji ostaje, koji inače su u svetu baca, vi zato što stalno to radite sa tim malim patrcima, pa izrate i od tog malog iskoristite, onda shvatite da vam se oni nešto kao dive u stvari shvatuju da je vas to život primorao da tako štedite, a ne da se razbacujete kako to inače. Ja sam skoro dobio jednu poruku, slikovito, doktor u Australiji zarađuje između 28, pričamo o ginekologu, hirurgu, između 28 i 36 hiljada dolara. Znači, to je nešto što mi svi ostali možemo sanjamo. Uređene države su prepoznale da pitanje zdravstva, školstva naravno je osnov da bi zemlju postavio na čvrste temelje. A onda mi se javi gospodin koji hoće da ispriča svoju priču, da i to moramo da podelimo jer smo obećali. Ja i vi da samo ja možda nisam adresa gde možda, ili jesam, evo, sad mi je drago zbog toga. Zato što se žali na slučaj, on je naime imao jednu urinarnu infekciju, otišao je, baš po pitanju koliko besplatno zdravstvo košta. I onda je otišao u dom zdravlja da uradi običan pregled, običan, da urini urinu kulturu. I onda su mu tamo rekli da bi uradio pravilan urinu kulturu, mora da ode u Zavod za zaštitu zdravlja u Batut. I onda su mu tamo uradili antibiotik, ali su između ostalog u tom svom antibiotiku naveli antibiotik koji je najskuplji, koji košta 1000 dinara. Za lečenje adekvatno je potrebno minimum 7 tih injekcija. On je izračunao da je to preko 7000 dinara. Njegova penzija 15.000 dinara. Onda je pitao odakle, kako, pošto taj lek nije na pozitivnoj listi. Onda je uradio jednu drugu stvar, otišao u jednu drugu laboratoriju, uradili drugi antibiogram i onda su, mislim, antibiogram gde su naveli da može ta ista infekcija se leči sa mnogo skromnim lekom, kao što 750. Što je za njega bilo prijemčivije nekako, njemu prihvatljivije. I onda je on to uradio i onda je pitao me zašto doktori moraju da prepisuju najskuplje lekove, da li je to to o čemu se priča, da doktori imaju određeni interes. I to su teme koje jesu možda i za ovakve emisije, da se otvoreno kaže da vi morate da nekako, što bi se reklo, da lečite u svojim nekim okvirima, da shvatate da ti ljudi, ako su već toliko dugo odvajali za jedno besplatno zdravstveno osiguranje, to mora i stvarno da bude besplatno, da to ne bude samo na papiru. Znači, to su životne stvari koje se rešavaju. Znate, ovo sve ostalo, ja mogu 1000 zamerki da nađem, ali znate, kad je zdravlje u pitanju, onda smo tu svi osetljivi, posebno kad je zdravlje žena, trudnice ili zdravlje male dece, onda smo tek osetljivi i onda se lako plane, lako se izgovore ružne reči, lako se daju i obećanje, znate, treba stati za toga sve što obećate. Lečenje je jedan vrlo složen i komplikovan proces. Ja smem slobodno da kažem da je sramota da u 21. veku mi imamo još uvek neke bolesti koje u našem čak okruženju ne da ne postoje, ali su u mnogo manjem broju. Onda se stalno pitam da li je to zato što su naše žene neažurne, manje vode računa o zdravlju, šta su to? I onda shvatite da jedan određen broj zemalja sistemski to rešava na jedan vrlo onako elegantan način, da svaka žena mora da ima taj overen karton koji podrazumeva šestomesečni pregled, pa između ostalog kod ginekologa, jer je to način da ona izbegne sve te komplikacije koje te bolesti koje mogu u jednoj ranoj fazi da se otkrije. Evo ja sad dok sam ulazio ovde pa sam listao za recimo karcinom debelog creva, za rak glave, pankreasa. Drago mi je što će se konačno i to udruženje povodom smrti prerano Mačgalja, pa je sad jedno društvo formirano, pozvan sam i onda sam rekao, ljudi, ako postoje rani testovi za tu detekciju karcinoma, onda je stvarno veliki greh, nije sramota da nam žene ili ljudi u 21. veku idu zbog nečega što bi moglo da se otkrije u toj nultoj, toj početnoj fazi, jer je onda izlečenje 100%, a ovako onda imamo komplikacije ogromne, troškovi su veliki takvog lečenja, ali što je najgore, ishod je najbitniji. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobar dan, poštovanju. Dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan. Pozdrav za vas i gospodina doktora. Samo da vam kažem, on divno priča, sve to stoji, nego mora da se nešto vidi po pitanju zdravstva. Zdravstvo nam je više nego u katastrofalnom stanju. Gde god dođete, svuda manjka
specijalista. Naprimjer, evo Novi Beograd, imamo samo jednog oftalmologa, imamo samo jednog internistu, mislim, to je jezivo. A prvo, mladi što ne rađaju decu, ima veliko opravdanje, jer nemaju uopšte radno, fiksno radno vreme, subote, nedelje, sve im je, sve moraju da rade. Znači, ima milion razloga zašto mladi ne rađaju. I stambeno pitanje i svašta nešto tu ima. Ali najgore što nam je zdravstvo u katastrofalnom stanju, zaista u katastrofalnom stanju. Gde god dođete, čekate sad ove elektronske što su uveli, ovo da se ide kod lekara, specijalista, ne možete uopšte da dođete do specijaliste, ne možete, mislim, jezivo je. Po nekoliko meseci čekate da bi došli kod lupam oftalmologa u dali gore, kako se zove, VMA ili Pasterova ili bilo koji specijalista da dođete, trebate da čekate po 2, 3 i 6 meseci. Dobro. Hvala što ste javili. Pa ima puno istine u ovom što je gledateljka navela. Ono za početak da moramo da priznamo da je ovaj sistem koji je na neki način se uvodi sada, pravi poteškoće izvesne i nama i pacijentima, najgore to da smo svedoci da ta zakazivanja i taj način dolaska do specijaliste na neki način zamišljen da bude jednostavniji. Ja tako i doživljam uvođenje tog sistema, međutim on u praksi pokazuje drugo lice, ali sve mi se čini da je to sistem koji se uhodava i ajde da se nadam da će to biti mnogo bolje, ali jeste činjenica o kojoj treba javno govoriti, da taj sistem čekanja i zakazivanja ne sme da bude takav kakav jeste danas, jer, znate, sve može da trpi u životu, ali zdravlje nikako. Možda smo mi malo postali, znate, na neki način komotni kada ja to, vi znate, pričam javno, pa prosto nemam razloga nikog da branim, kao ni nikog da napadam. Ali, znate, mi smo navikli da, ja to slikovito kažem, kad odete kod frizera ili kozmetičara, vi se najavite, tražite termin i to nekako podrazumevate kao normalno. Sad, nije ovo da branim svoju profesiju, ali, znate, onda se svi ljutimo kada vi kod nekog specijaliste ili kod nekog oftalmologa, kao što rekla, morate da sačekate. Daleko od toga da hoću da povlačim paralelu, ali prosto veliki broj ljudi, mali broj doktora, ali ono što je, ja mislim, rešenje, jer sam se na neki način i sam lično nalazi u takvoj situaciji, da mislim da nam ti kapaciteti zvre prazni, da te klinike i ti tercijalne ustanove moraju i popodne u tom nekom dopunskom delu da se otvore, jer prosto ne vidim neko racionalno objašnjenje da se sistem posla organizuje tako, jer bi on bio vrlo komotan i za nas, i struke, ali i za ljude, jer većina ljudi radi pre podne. Pa znate, vi s jednim mudarcem ubijate dve muve. Em, otvarate kapacitete, em, te žene ne moraju da odsustuju od posla. Znači, jedna maksimalna fleksibilnost od toga da ne moraju da mole i jure kako to već inače biva, a da završe te preglede, makar te preglede koji su, mi to kažemo, taj hladan program koji može i da se zakazuje, koji trpi izvesno odlaganje, znači da ne mora sad za odmah, nego prosto u nekom određenom vremenskom periodu. To je samo pitanje organizacije. Ja sam tu jako iskren i mislim da je to samo pitanje dobre organizacije, da tu čak i nema potrebe za nekim dodatnim kapacitetima. Mi, smem slobodno da kažem, baš zbog toga što svakodnevno komuniciramo sa svojim kolegama, u većini medicinskih grana bukvalno pratimo korak, da ne budem neskroman, pa pričamo o nekim drugim stvarima, da smo po pružanju zdravstvenih usluga prepoznati i u svetu kao ljudi kojima se veruju i koji znaju svoj posao. E sad, ti tehnički kapaciteti, te tehničke mogućnosti, a te mi smo sad skoro pre 2 dana u Svetog Sava konačno dobili jedan pravi magnet za ustanu takvog tipa, to je bilo preko potrebno. Ali, hoću da kažem, mi počinjemo da se radujemo onim običnim malim stvarima, a
ulaganje u medicinu, posebno u zdravstvo, je nešto što svima nama treba. To nam se kao benefit svima vraća, jer nikad ne znate da li će neko vaš najbliži, vi lično, imati potrebu za takvom uslovom. Tako da to zamišljeno besplatno osiguranje i lečenje, to, znate, kao što kažu, nema nigde besplatnog ručka. Mi smo nekako bili dosta uljuljkani, medicina je skupa, ozbiljna stvar. Ne kažem da to mora da košta, ali onda država mora ozbiljna sredstva da uloži, ozbiljne resurse, ozbiljne ljude da stavi na čelo nečega što je suštinski, što je najbitnije. Jer vi kad imate ugroženo zdravlje, sve ostale priče su vam manje bitne. Da. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Futoga. Poštovanje. Iz Futoga zovem. Dobro. Rodom sam iz krajeva gde nije bilo struje, vode, puta. Prva ambulanta je bila 25 km i tako dalje. Pozdrav svima vama u studiju, pogotovo doktoru. I ja nikako mi nije jasno kako niko, samo gledate cenu kozmetike, cenu pelena, cenu toga. Onda su žene rađale bez ikakvih cena, bez išta, rađale su puno djece. Niko se ne pita najvažnije pitanje. Kada se naše devojke udaju da žive 30, 35, 40 godina, kojim životom žive, da ih je tih 30, 35 godina im sprema doručak, ustaju u podne i da ta devojka od 35 godina sutra kad se uda bude mama. Ama može ona imati sve džabe. Neće da ima jer je ona promijenila bar 10 muškaraca i tako dalje. I sada ona da bi rodila dijete je velika obaveza, ne cena. Najbogatiji ljudi, to niko ne može da, kako ne mogu da shvatim da niko od vas ne može da vidi da najbogatiji ljudi imaju najmanje djece. Da najveća sirotinja ima više djece. I ta sirotinja koja ima puno djece kaže djeca su vesela, igraju se. Bogat čovjek, evo doktor i svi ostali, ja sam radio u pokrajinskoj bolnici na institutu, jedno dijete, jedno, nijedno, dvoje, ako oni ne mogu imati, ko može da ima? Ili političari ili tako dalje, neki drugi biznismeni, koliko oni imaju djece? Je li njima skupo to? Nije riječ o tome, nego riječ je o onome što niko ne govori o tome da kojim životom žive, kako se živi, kad se udaju. To je bitno, a nije bitno cena, cena najmanje bitna. Pogledajte na televiziji ove emisije sa Tamarom u akciji Kuća od srca, kad njih ima desetero, osmero djece, djeca vesela, prave im kuće, kuće samo što se ne ruše i oni su zadovoljni. Niko nije spomenuo cenu od za deset. Dobro, hvala što samo tako, sad, ne mogu da shvatim da to niko ne može da vidi, zaključi. Samo govore o ceni, o poslu, o ovome, koji posao, koja cena je. Evo, vi ste zaključili. Hvala što ste se javili. Drago mi je što se javio. Verovatno je preskočio onaj prvi deo emisije kad sam javno, jasno, glasno rekao da je u pitanju ipak pre svega jedan određeni sebičluk kod svih nas, kod nas. Kod posebno mladih ljudi, mladih žena koje iz raznih razloga, sada ne ulazim u to, ima to da je ta materijalna i finansijska stavka sigurno bitna, ali jedan osnovni razlog je taj neki sebičluk i komoditet koji hoćete, znate, verovatno da sve u životu završite, posložite, pa da tek onda. A onda život tako nametne da uđete u neke... Da ste dobro slagali. Pa, znate, ja sam u jednoj emisiji rekao jedno divno razmišljenog starine koji je rekao ceo život se nekako mučimo da izađemo što pre iz tog detinjstva, iz te mladosti, onda kada sve stvarno vraćamo se u tu mladost, to detinjstvo, ceo život trudimo se, zaradimo neke pare, pa onda, a izgubimo zdravlje, pa onda trošimo te pare da bi to zdravlje povratili. Ima život, nosi neke vremenske okvire koje mi i kad hoćemo i da hoćemo ne možemo da izbegnemo, mimo iđemo na neki način da napravimo, znate, neki truli kompromis i nam se to vraća kao bumerang. Lepo je čovjek rekao, žena prosto mora da zna i sve, da bude svesna toga da
da u jednom određenom vremenskom periodu može i treba da bude majka, jer sve ostalo posle ide sa velikim rizikom. Znate, vi od sigurnog pravite vresiju i nema tu sad neke velike mudrosti. A sve ovo što mi radimo i pričamo, drago mi je što je spomenuo i tu emisiju koju ja inače volim. E, to su recimo te afirmativne stvari o kojima pričam. Baš to, da nijednoj mnogočlanoj porodici vi pružite mogućnost toplog doma. Šta lepše u životu? Pričao sam prošli put dečku koji iz svog džepa odvajao sredstva da nagradi svaku porodilju. Ima li lepšeg primera tome? Mi smo kao narod, siguran sam, skloni da pomažemo i velika je stvar, kao što sam na samom početku rekao, da je zadovoljstvo zaboraviti i na umor, i na dežurstvo, i na taj posao 24 sata kada ste tu da se rađa neki novi život i kad shvatate koliko zadovoljstvo i sreću donosite i na neki način ste deo te neke sreće. Zadovoljstvo majci kada prinesete bebu, rodite ocu, kada javite, kada je vidi. To su stvari koje na vama ne treba bolji adrenalin, vama ne treba bolji stimulans u životu. Zamislite kada to radite dugi niz godina ili ljudima koji kroz te humanitarne akcije pomažu ljudima, jer ja mislim da je iskreno najtoplija stvar i najlepša stvar pomoći drugima. Ali to ne treba da bude način kako se država bori. Ozbiljna država to prepoznaje kao svoj problem, jer to jeste problem svih nas. I sve ovo što mi pričamo je upravo zbog toga. Ja bih volio da ti ljudi koji sad ovo slušaju shvate da mi nemamo čaroban štapić, mi ne možemo sada da nešto posebno promenimo, ali ako znate, neko razmišljanje pokušamo da izazovemo kod naših gledatelja i mladi koji će, znate, reći pa možda oni nešto pametno i pričaju, možda oni nešto pametno kaže. Znate, istina nema dva lica, ne postoji moja i vaša istina, ne postoji moje i vaše razmišljanje. Sve su to razmišljanja koja su na neki način jedna jedina, jer roditi dete ne treba velike mudrosti da shvati da je to onako jedan čin božanstven. Ali ajte da do tog čina sa što manje nekih poteškoća i nekih stvari koje nam otežavaju da žena prođe, da održavanje trudnoće, odlazak od lekara, zakazivanje i sve ostalo ne bude tabu kao što jeste sada. Pročitala sam na društvenim mrežama nešto što me onako baš privuklo pažnju i na neki način dobro može da posluži kao dobar način da se osveste pojedinci. Kažu, najnoviji iPhone nam je postao potreba, a dete nam je postalo luksus. I to je zaista tačno, nažalost. Šta tu dodati kad je skoro tako? Da. Ali ima istine o ovome da ljudi koji imaju mnogo para imaju manje dece? Sad ne možemo da generalizujemo. Ne. Nikako. Da, sve sporadično. Ja znam i ozbiljne biznismene i ozbiljne ljude poslovne koji su imali vremena. Vi imate toliko u okruženju finih bračnih parova, mladih bračnih parova koje treba baš to afirmisati, koji treba spomenuti, koji imaju više od troje, četvoro dece, koji su našli vremena, ja kažem uslovno da iako obavljaju vrlo kvalitetno svoje osnovne profesije, da se posvete toj deci, da imaju vremena. I jeste činjenica da nije samo pitanje roditi i stvoriti tu decu, omogućiti im pravilno vaspitanje, iškolovati ih, izvesti na put, što su naši roditelji govorili, izvesti dete na put, to je krajnji rezultat svega, jer plašim se da smo se i tu malo pogubili, ali toliko, ja sam zaboravio da spomenem da smo imali jedan vrlo konstruktivni, afirmativni razgovor u Skupštini grada i da Skupština grada prepoznaje i gradonačelnik i njegovi zamjenici prepoznaju problem da će se afirmisati jedno telo koje će upravo te parove sa više dece isticati, ali ne kao primjer. Znate, primjer su oni sami sebi dovoljni, nego način da ti mladi ljudi shvate da ta trka za položajem, za novcem, za materijalnim stanjem nije nešto što treba bude imperativ. To je normalno deo našeg života, ali da imperativ treba da bude to, da napravite topli dom, da imate porodicu, jer ako nemate porodicu, onda skoro da nemate ništa.
Dobar dan, poštovanje. Halo? Dobar dan. Dobar dan, Ivana Živković na vezi iz Beograda, trenutno sam u Zemunu. Poštovanje, Ivana. Evo, javljam se možda drugi put u životu na televiziji, ne znam da li je dovoljno utišan televizor, da li me čujete? Odlično je sve, super vas čujemo. E, odlično. Htjela bih samo da kažem, da kažem, da se slažem sa doktorom da je jako, da je u pravu da bi tercijalne zdravstvene ustanove tipa doma zdravlja trebalo mnogo više da budu angažovane u smislu pomoći nama pacijentima da bi se rasteretili specijalisti. To govorim zbog toga što ja ako imam problema, imam zdravstvenih problema, i sa kičmom i sa hormonima i sa nogom zbog diskopatije. E sad, kad god je trebao, u Zemunu, dom zdravlja Zemun jako loše funkcioniše po pitanju pomoći lekara opšte prakse. Znači oni samo, kad dođem na pregled, oni samo konstatuju... To je to, idite kod specijaliste. Znači uopšte nema, kao što se nekad postao internista ili dobar dijagnostičar da vas pošalje na, otprilike da zna svoj posao, kako treba i da vas pošalje na dva mesta da vide šta vam je. Nego vam bukvalno daju po 5-6 puta, idite na ultrazvuk, pa uradite ovo, pa uradite ono, na 10, nekada stariji lekari opšte prakse nisu slali na 10 mesta. Nego su znali bolje svoj posao, kad su čak nije bilo toliko ni ultrazvukova, ni skenera, nismo toliko išli. Oni su jednostavno znali, da skratim priču, dobri dijagnostičari bili. I slažem se apsolutno sa doktorom da bi trebala da postoji popodnevna smena u domovima zdravlja koja bi omogućila, rasteretila lekare da se bar ono osnovno može tamo obaviti. U Šilerovoj je to sve zakupljeno. Znači ima par službi, da kažem, koje pomažu tu, sve je ostalo razuđeno. Jedan deo je u vatrogasnom domu, specijalista, jedan deo u Zemunskoj bolnici, jedan deo u starom uredu i verujte mi, kad idete sa i ginekološki, kad imate problem i problem još i kičme, pa ne možete ginekološki se pregledati, trebate da legnete sa diskopatijom, oni vas šetaju i imam stravične bolove i ne mogu ni da se pregledam, šalju me na 3 mesta. Znači, ako može nešto po tom pitanju, to slažem se sa doktorom apsolutno da se uradi, da se domovi zdravlja, naročito zemunski, angažuje po tom pitanju, da bar ono što je njihov deo mogu oni da urade tu, da spasu ono što, na primjer, hitan slučaj kad je. Da. Htjela sam samo da pitam da li prednost imaju, da li se razlikuju hitni slučajevi i oni manji hitni slučajevi prilikom zakazivanja kod specijalista. Jer doživjela sam da imam strašno jake bolove, oni kažu, kad se javim, kažu nemate prelom kičme, sačekajte mjesec dana. Mislim, baš kad idem kompjuterski da zakažem. Dobro, hvala vam. A kad odete tamo lično da se dogovorite sa doktorom, ispade da u stvari ima mesta. Tako da sam ja više puta otišla tamo i dobila mesto pre nego što je zakazano kompjuterskim putem. Tako da to ne znam koliko će trebati da zaživi. Da, jasno nam je. Hvala što si javili. Hvala puno. Pa ja opet kažem, mi možemo samo savjetovati da vam pomognemo. Ovo je jedan razgovor u Skafu, ispod adresa koja može da rešava ta pitanja. Lepo prepoznajete problem i suština jeste u toj organizaciji zdravstvene službe da se prepoznaju hitni slučaj od manje hitnih. Jesmo mi zatrpani, mi iz tercijalnih ustanova, to su klinike i veliki instituti, dom zdravlja je primarna zaštita i po prirodi stvari bi u tim domovima zdravlja trebalo da rade najbolji doktori i rade dobri doktori, ja to odgovorno tvrdim, ali je činjenica da su i oni u ovoj novoj nekoj reorganizaciji skoro postali oni skretničari, kako ih mi nazivamo, oni koji samo pišu upute, da im se malo dalo tih ingerencija, jer ja sam ubeđen da ozbiljan broj pacijenata i treba i može da ostane u tu domu zdravlja, jer je to ta primarna osnovna zaštita. Verujte mi da često prepoznajemo da većina slučajeva koji dođe ili nije uopšte otišlo do doma zdravlja, jer nekako po prirodi stvari naši pacijenti, naše pacijentkinje misle da u tim tercijalnim ustanovama rade mnogo kvalitetni, mnogo bolji lekari, pa izbegavaju te domove zdravlja
ko zna iz kojih razloga, najčešće iz tih čak pragmatičnih, tehničkih razloga da se to zakazuje, čeka, pa to pokuši nekako da izbjegnu. Ali jeste, pitanje jedne organizacije opšte dobre je da od domova zdravlja napravimo tu primarnu zaštitu, to je bar tako sam ja shvatio ovu reorganizaciju zdravstva, a da sekundarni i tercijalni ustave rade te najhitnije slučaje o kojima ona priča, a da u tom zakazivanju ima što manje tih grešaka u hodu, da tog spoticanja, tog zakazivanja i svega ostalog, što na neki način emo usporava lečenje, što je osnovno pravilo da pomognete pacijentu onda kada je ugrožen postup. Ponekad se pogubim u time, znate, kad čujem da se zakazuju pregledi za 6 mjeseci. Što kaže, niste slomili kičmu, sačekajte. Neki pacijenti, nažalost, i ne sačekaju to, ali ajde da se nadamo da i ovo slušaju možda ljudi koji na izvestan način kreiraju tu zdravstvenu politiku, jer ja to stalno tvrdim da privilegija je biti lekar, privilegija je pomoći ljudima, a to moraju da rade ljudi koji iskreno to žele, koji pre svega to rade bez ikakvog razloga, osim tog najosnovnijeg, najvažnijeg, da pomoći ljudima nema cenu. I hoću da verujem u to. Mi se, Vanja, mnogo nadamo ovde, ako mnogo tema otvorimo, sada da li uspemo da ih zatvorimo, jer nisam baš što nešto sigurna da uopšte mi to i možemo, ali zaista sve nade polažemo u to da oni koji treba da nas čuju, da će nas čuti. Jer gledalci, evo, ukoliko sam mogla primetim, misle da vi možete da rešite i neke druge stvari osim ginekoloških problema. Drago mi je što je gledateljka rekla da se konačno usudila da se javi i da se javila po drugi put. A to opet ono pričamo da smo potakli neke ljude da kažu ono što misle, da se čak i jave. Jer da vam kažem nešto, nije fraza, ali ne možemo mi ništa da uradimo upravo bez ovakvih sugestija i ovakvih i na neki način stvari koje su zajedničke za razmišljanje. I nama i ovima preko puta. Vanja, još jednom, evo za kraj našeg razgovora da pomenemo danas i sutra u hotelu Metropol. Da, veliki 15. međunarodni kongres, Udruženje ginekologa Srbije, Crne Gore i Republike Srpske. Da, da pozovemo sve one koji su zainteresovani da dođu, zaista ja ovde vidim spisak svih ljudi koji će govoriti, da smo krenuli da čitamo, potrajalo bi, ali vama se bar veruje na reč. Hvala. Hvala, Vanja, što ste odvojili vreme za nas. Hvala vam i vam. Poštovani gledalci, bilo ovo sve što smo pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Ja ću iskoristiti ovu priliku da se zahvalim mojim dragim prijateljima iz butika Max, koji se nalazi u Sokačetu broj 2 u Pančevu, ali pre svega hvala vama što ste i danas bili uz nas, hvala vam što ste se javili u tolikom broju i pozivam vas da budete i sutra sa nama sa početkom u 10 časova. Doviđenje, prijatno.